Zdravo svima, dobrodošli u još jednu epizodu na kanalu Šminkanje sa Jelenom. Danas radimo jedan izgled, to jest ovaj izgled na meni, koji je urađen od totalno proizvoda koje ste vi birali da se nađu na ovom kanalu i u ovom tutorialu. Pitala sam vas na Instagramu koje to proizvode želite da vidite u ovom videu i vi ste mi pisali. Napravili smo onako one anketice da birate između dva proizvoda za tečni puder, za rumenila. Sve je bilo po dva, vi ste odabrali upravo ove proizvode, tako da ukoliko želite da pogledate kako sam došla do ovog izgleda sa proizvodima koje ste vi birali da vidite, nastavite da gledate. Naravno, ukoliko imate još predloga koje proizvode želite da vidite nadalje na mom kanalu, slobodno mi pišite dole u komentarima. Da ne dužim puno, idemo na video. Ono što je ubedljivo najtraženije bilo, kako ste vi tražili, jel te, jeste Revolution Mischief Mattes paleta. Ja sam sa ovom paletom već radila, čini mi se, 2 ili 3 tutoriala, tako da mi je bilo jako neobično što ste odgledali baš ovo, zato što mislila sam da vam neće biti toliko interesantno, ali zapravo najveća potražnja je bila upravo za ovom paletom, tako da danas ćemo nju koristiti. Sad, pošto sam je koristila ranije baš na neke jarke načine, to jest iskoristila sam dosta jarkih boja iz palete. Mislila sam da danas malo se zadržim na nekim mirnijim tonovima i da vidimo da li može sa ovom paletom, koja je prilično, vidjeli ste, jaka, da se uradi i neki klasični izgled. Pa da probamo. Približila sam nas da možemo malo bolje da se vidimo. Prva stvar koju uzimam, a da nije ova prethodna paleta o kojoj sam pričala, je Pupa Made to Last tečna senka. Ona izgleda ovako i ovo je nešto što sam probala na Pupinoj promociji pre recimo 2 nedelje i stvarno mi se dopala, a i vama se na Instagramu dopala ideja da je probam u tutorialu, to je da vidite kako se ponaša. Ja sam malo stavila na ruku i naneću je direktno na kapak. I time ćemo početi naš izgled. Ovom sam se bojom pogotovo oduševila. Probala sam sve boje iz ove kolekcije, ali ova mi se najviše dopala i jako mi je drago što su mi nju spakovali baš u PR paketiću. Naneću je prstima, jer mislim da će mi najlakše biti tako da je nanesem. I pustit ću je sad malo da se osuši, neću za to vreme otvarati oči, jer mislim da ukoliko je mokra, a otvorim oči, da će se možda skupiti u pregibu, a znam da ako se ovako osuši neće se skupljati, to sam već probala, tako da moram da se osušim. Malo sam potamnila sliku, zato što mislim da možda ne vidite kada je malo jače svetlo pravu boju ove senke. Vidjet ću ja naravno kasnije u editovanju, ali mislim da je možda malo bolje sa tamnijim svetlom, nadam se da jeste. Sad se senka osušila i sad prelazim na paletu o kojoj smo pričali, to jest koju ste odabrali. Prva boja koju ću koristiti je ova ovde i koristim za to pufnastu četkicu. Nanosim je u pregib kapka iznad ove prethodne senke koju sam nanela. Sljedeća nijansa koju ću uzeti je ova ovde poslednja brownkasta. Sljedeća nijansa koju ću koristiti je ova ovde, ovo je najtamnija boja u paleti. Uzet ću je sitnijom četkicom. I gotovi smo sa blendanjem senki. Sljedeća stvar je liner, u pitanju je Lux Avon liner. Izgleda ovako.
inače jedan od mojih omiljenih proizvoda iz Avona. I znate verovatno da radim tutoriale i za Beauty Box kanal, tako da sam imala ove godine prilike da isprobam dosta Avonovih proizvoda. Pa me baš zanima, pišite mi dole u komentarima ako hoćete da vam izdvojim mojih recimo top 5 ili 10 omiljenih proizvoda koje sam probala od njih ove godine, jer oni su jako pristupačni, a čini mi se da negde kad god vas pitam šta želite da vidite u tutorialima, vi mi tražite pristupačnu šminku, pa iz tog razloga ja to i snimam. Nisam vas ništa pitala za trepavice i maskaru, tako da ću staviti moju regularnu Catriceovu maskaru. Prethodno ću uvijek trepavice, to sam zaboravila. U posljednje vreme često nosim i Max Factorovu maskaru, onu novu, mislim da sam je u prethodnom videu nosila, ali sad ne mogu da je nađem ovde, tako da stavljam ovu Catriceovu, mada ova je već pri kraju i trebalo bih da je zamenim. Sljedeća stvar su trepavice. Odabrali ste Lion Lashes, ovo je stil Iconic od svih njihovih trepavica. Ovo mi je jedan od favorita što se tiče stilova, to jest oblika trepavica. Ono što ponekad radim je da blago sa uvijačem spojim prirodne i veštačke trepavice da se još više podignu. Sad ću da ostavim trepavice da se osuše, to je lepak da se osuši, i za to vreme ću preći na ten, pa ćemo se vratiti ponovo na oči. Što se tiče tena i pudera, odabrali ste Max Factorov Radiant Lift puder, tako da ga danas nanosim. Uzet ću Avonov sunđerčić i stavit ću, ja mislim, 2 pumpice, da će mi biti dovoljno za cijelo lice. Mislim da mi je sada ova nijansa pudera, sad ćemo da vidimo koja je, 33 Crystal Beige. Mislim da mi je malo tamnija od mene trenutno, tako da ću možda morati da je malo prenesem i na predeo vrata. Ovo je jedan od boljih pudera koji su izašli u poslednjih par meseci. Ima zaista lepu pokrivnu moć, nije toliko težak na koži, može lepo da se iskontroliše, imaju lepe nijanse. Tako da ukoliko volite nešto što ima malo veću pokrivnu moć, svakako pogledajte ovaj puder. Ja ga neću naneti mnogo, jer kao što rekoh ima jaku pokrivnu moć, tako da mi ne treba mnogo, čak mislim da će mi i ove 2 pumpice biti previše. Stigli smo do korektora, odabrali ste Maybelline Fit Me, on izgleda ovako i moj je u nijansi 10, to jest 0,10, ne, samo 10. Što se tiče kamenog pudera, također ste odabrali Max Factor, u pitanju je Facefinity kameni puder. Ja ću ga naneti na spoljašnje strane lica. Za konture i bronzer odabrali ste NYX-ovu paletu. Ovo je paleta koju sam sama sastavljala. U NYX-u možete da kupite i već sastavljenu paletu, ali ovo su neke boje koje sam ja posebno kupovala, pa iz tog razloga recimo ima 3 žute nijanse. Ja jako koristim ovu žutu, tako da sam morala kupiti 3 komada. Za početak ću je uzeti tu žutu, jer volim da je koristim na području ispod očiju. Zatim ću uzeti sljedeću nijansu iz iste palete. U pitanju je nijansa Toffee, crtica karamel, 0,6 je nijansa u svakom slučaju. Pošto mi je ovaj ovdje deo otkriven, naneću malo, ali jako malo. I tu. Čisto da bi se povezala lepo sa licem. Danas neću raditi konture za ovaj izgled jer smatram da nisu potrebne, tako da ćemo preći na highlighter. Highlighter koji ste odabrali je Wet n Wild Mega Glow u nijansi Precious Petals.
On izgleda ovako. Ovo je također jedan od mojih omiljenih drogerijskih highlightera i cena mu je zaista pristupačna. Ja volim highlight da nanosim i iznad obrve. I naravno, pošto je ovaj donji deo otvoren, naneću highlight i na ključne kosti i na ramena. Obožavam da radim kada su otvorene bluze i haljine. Vidite koliko koža odmah deluje zdravije, negovanije i strdlucavije naravno. Prelazimo na rumenilo. Rumenilo koje ste odabrali je NYX Wavy Glow. Ovo je četvorovojno rumenilo i izgleda ovako. I uzet ću ga baš na sredini, dakle miješam sve 4 boje. Ovo rumenilo je odlično ako volite da izgledate sveže, a da nemate preterano jaku boju na obrazima, a da opet u samom rumenilu imate i neki sjaj, jer ova ovde nijancica je kao blagi highlighter, tako da će dati i dodatan sjaj obrazima. I meni je ovo sasvim dovoljno rumenila. Idemo dalje, što se tiče usana, odabrali ste neutralne usne, tako da sam ja odabrala neke 3 olovke da vidimo koja će kombinacija najbolje biti. U pitanju su 2 Avon olovke i jedna Lumsova. Ova Lumsova je novi, u stvari njihov karmin u olovci, tako da hoću to da vidite kako izgleda, zato što se meni jako dopada. Izvinjam se, nekad dlaka me napada ovde. Ivice ću uraditi sa Avon olovkom. U pitanju je Simply Spice olovka Avon True Color. Također za ovu nijansu me često pitate na Instagramu, kad god je nosim, pitate šta je to. Uglavnom kada nosim neutralne karmine, koristim ovu olovku. Blago ću precrtati usne. Ove olovke volim jer su jako dugotrajne i izuzetno se lako nanose. Pogotovo volim što su automatske, tako da ne moram nikada da ih zarezujem. Uzet ću Lumsov karmin. U pitanju je Long Lasting Lipstick Irish Coffee nijansa. Izuzetno lagana usnama. I sad vidim da mi ova treća olovka uopšte neće biti potrebna, tako da je neću ni koristiti. Mislim da sam sa usnama završila, sad ćemo se vratiti na oči. Na unutrašnjoj vodenoj liniji koristit ću Deborah Milano olovku, u pitanju je Velvet Eyeliner u nijansi 04, jedna bež olovka za vodenu liniju. Zaboravila sam da vas pitam na Instagramu što se tiče olovaka šta koristiti, tako da ovo je moj izbor bio. I za donji kapak koristit ću istu paletu kao što smo koristili na početku, da bi se držali iste palete. Dakle, paleta je Revolution Pro, Mischief Matte i koristit ću ovu brown koju sam koristila i gore na kapku. Koristit ću ovu boju samo na spoljašnjoj polovini kapka. I dakle fokusirat ću je samo od pola ka spolja. I evo društvo, ovo je gotov izgled. Nadam se da vam se dopada i da ste uživali. Ipak ste vi tražili da vidite ove proizvode, a koje sljedeće proizvode želite da vidite u videu, obavezno mi pišite dole u komentarima izdole, jer ću pročitati i znaću šta vi želite da gledate. Što se tiče svega ovoga, meni se ovo jako dopada i ovo je negde jedan od mojih najomiljenijih izgleda kada ja lično idem na neku proslavu, tako da eto, nadam se da će vam možda ovo pomoći i da se odlučite za neku novogodišnju šminku ili šminku za neki rođendan ili vašu svečanu priliku.
To je to. Ostavit ću vam linkove za sve proizvode koje sam koristila dole u opisu kanala, tako da pogledajte, to jest ne u opisu kanala, u opisu videa. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, lajkujte ga i zapratite moj kanal i kliknite zvonce pored dugmence za subscribe, zato što vas to obaveštava kada god je objavim novi video, ukoliko naravno želite da ih vidite više. Do sledećeg puta pozdravljam vas puno i srećno šminkanje!